Kandidat za gradonačelnika pobedničke liste za Beograd, Patriotskog bloka za obnovu Kraljevine Srbije, je nestranačka ličnost. Čovek koji već 23 godine radi u struci, u univerzitetskoj klinici GAK Narodni front, jedan je od osnivača udruženja građana, lekari i roditelje za nauku i etiku, koje je diglo glas u vreme medijskog mraka tokom pandemije. Pozdravimo velikim aplauzom budućeg gradonačelnika Beograda, doktora Borislava Antonijevića. Drage sestre, draga braćo, poštovani predstavnici medija, pomaže Bog. Ha, došlo je vrijeme da izlečimo Beograd. A kada je tu proces lečenja u toku, ko će drugi da se angažuje nego lekari? Zašto bi to bilo tako dobro? Zato što smo mi navikli da radimo po nekim ustaljenim protokolima, ispitanim protokolima, znamo kako se šta započinje, znamo kako šta ide i automatski znamo i kakav će finalni rezultat biti. Šta se desilo sa nama, ne znam. Ali ono što znam je da moramo da se vratimo sebi. U čemu ćemo se razlikovati? Razlikovat ćemo se u tome što će sa nama biti stručnjaci. Što ono što ne znamo, pitaćemo stručnijeg od nas. Jer smo tako naučili da radimo. Naši konsultanti nisu oni koji su nam prijatelji poznanici, koji su nam došli preko veze, naši konsultanti su oni za koje smo 100% ubeđeni da su iskusni, inteligentni, pametni, sposobni i da znaju sve ono što mi ne znamo. Zato ih i pitamo. Šta se desilo sa ovim gradom? To se svi pitaju, a niko ništa ne kaže. Ne možemo ni mi da vam kažemo, Dok ne dobijemo sve informacije, pokupimo od ljudi koji su relevantni za to i koji nam kažu kako ćemo to da ispravimo. Sva ova imena ovih mojih dragih saradnika, sve njihove titule, one su pošteno zarađene, časno dobijene i u tome je razlika nemamo mi potrebe da se gađamo nekim titulama, da smo ovo ili ono. Mi smo to što jesmo i da smo hteli da budemo više, mi bi smo učili više. Pošto nam je bilo ovo dovoljno, a uvek ima onih koji hoće da uče više. To su naši dragi profesori od kojih smo učili. I zato kada neko krene na njih, krenuo je na sve nas. I to oni koji pokušavaju da urade moraju da shvate da oni nisu sami, nikada neće biti sami, jer mi smo to što smo, zahvaljujući njima. Ono što je u Srbiji zaboravljeno, to je da je porodica stup društva. Drago mi je što smo pripadnici bloka gde se to potencira. Drago mi je što su zvanični predstavnici bloka oni koji to svojom porodičnom brojnošću pokazujemo i ja bih voleo da se svi ugledaju na njih, da četvoro dece bude minimum u Srbiji, ovi što se smeju mora da pojačaju, a ovi što ih imaju više ponosni su što ih imaju toliko i tako treba i da bude. Šta možemo da uradimo? Možemo da uradimo sve uz vašu pomoću mora da se čuje glas naroda, mora da se čuju problemi naroda. Ja 23 godine radim u instituciji koja je u centru grada. 23 godine nemamo gde da se parkiramo. A zadnje dve godine komunalna policija onog momenta kada krene otpust beba uporno kruži svojim vozilima, snima ljude koji su došli po svoje supruge i svoju decu u porodilište i naplaćuje im kazne. Jer to način da se napuni kasa, grada i budžet nije. Kada smo se žalili i rekli da nemamo od mesta da se parkiramo, oni kažu pa nemamo rešenje. Kažem rešenje mora da postoji, a ovi kažu pa dobro dođite na vlast, uđite u skupštinu, pa nađite rešenje. I onda smo mi rekli dobro. Evo, kdo kaže, da nismo sprejeli njihov savet? Evo, sprejeli smo. Prihvatili smo savet, da vstopimo v skupštino, da probamo, da rađemo rešitev za parkirnih mesta, da probamo, da nađemo rešitev za parkirnih mesta za nas, ali na prvom mestu da probamo da nađemo rešenje za parking mesta sve građane ovog grada. Da probamo da deca nauče da se herbarijumi pune iz parkova Beograda. Da probamo da deca konačno osete kako izgleda zdrava hrana proizvedena na periferiji, da deca nauče kakav je ukus izvorske, a ne flaširane vode, da deca nauče da kada izađu napolje i kada udahnu da ne moraju da kašlju nego da vazduh bude čist. To je ono što ćemo mi pokušati, ali za to nam treba vaša pomoć. I isto tako kao kada dođete kod nas, kada vas pitamo šta vas muči i vi nam kažete i mi za to damo rešenje. U ovo smo ušli srcem. Nismo ušli iz interesa. I boljitak u ovom gradu će prvo osetiti građani grada, pa će osetiti građani Srbije i tek na kraju treba da ga osetimo mi. Zašto? Zato što to tako treba. Jer kada ulazite srcem u nešto, ne ulazite iz ličnih interesa i iz toga da vam je lični interes primat. Jer da smo ulazili iz ličnih interesa, mi ne bismo bili ovo što jesmo. Lični interesi se zadovoljavaju mnogo lakše razno raznim prečicama, to smo videli na mnogim slučajevima. I pošto smo ušli u ovo srcem i mi vas savetujemo da budete srcem uz nas, da budete srcem za Beograd i da 3. aprila zaokružite, naravno, punog srca broj 11.